E sad da pitam gospodina Radosavljevića, pošto je to sad jedna od tih stvari koje su tu zanimljive. Kako konvertovati te, da kažemo, prihode koje imamo na nivou ovog saveza, ovo što je gospodin Grubor napomenuo, na to da imamo u neko dogledno vreme takmičenje kao što je FA, kao što je ova Premier Liga ili tako dalje, makar u nekom manjem nivou u kome će imati finansijskog smisla za neki klub da osvoji titulu. Naprimer, kakvi modeli postoje u svetu da se i za same klubove to takmičenje učini, da kažemo, prihvatljivim. Ovo je nešto što je, sećam se kad je potpisivan taj ugovor, da je to bio najveći ugovor te vrste, da se mi razumemo. Ali to ne govori lepo o ovom tržištu. Znači, šta mislite da je neka perspektiva i na koji način vi vidite, kao neko koji je zaista iskustan u tome, koji nije laik u ovoj priči o fudbalu? Pa ne, mislim da to veoma jednostavno se radi o kvalitetu, pošto ako pričamo o profesionalnom sportu, profesionalni sport konkuriše za vreme potrošača. Da li će potrošač da ode u pozorište, da li će da ode u restoran ili već gde da potroši neki svoj novac, ili će da ode na fudbalsku utakmicu, na njemu je da odluči. Ako tamo neće dobiti ono što očekuje, to je prvenstveno kvalitet, onda naravno neće ni da provodi vreme tamo. I zato imam ovu situaciju oko fudbala na televiziji. Ja lično volim veoma mnogo da gledam fudbal i stvarno uhvatim sebe da vikendom odgledam barem po 3-4 utakmice, zato što su dobrog kvaliteta, neizvesni i tako dalje, što nažalost ne možete da vidite u domaćem prvenstvu, pogotovo kada se radi o tome da igraju klubovi koji su van Zvezde i Partizana. Evo, recimo, živim blizu Čukaričkog, Zvezda je sad bila za vikend, pa se nešto u kraju desilo. Inače, kada Zvezda ne igra, to je, osim nas komšija, nas 50 koji se skupimo možda ponekad tamo, nema žive duše. Taj klub igra u toj jedan super ligi. I taj klub sutra, kao neki Bolton, treba da učestvuje u prihodu te Premier lige. Tako da, mislim, osnovna stvar je taj kvalitet. Pretpostavljam da se jutros dosta nisam bio tu razgovaralo o bezbednosti i infrastrukturi. To su stvari o kojima ošte ne možemo da razgovaramo ako pričamo o investiciji. Znači, to su, kako vam kažem, bezbednost je stvar o kojoj ošte mi, nažalost, moramo da razgovaramo, ali to je stvar o kojoj se nigde drugde više ne razgovara. Evo, recimo, pitanje investiranja. Koliko košta ono što nam se desilo kad je Partizan i Toulouse, kad su igrali, on je dečko što je bio ubijen. Koliko to, nažalost, i život izgubljen i tako dalje, ali to strašno puno utiče na nameru bilo koga da investira u srpski fudbal. Ne radi se o Partizanu, naravno, radi se uopšte o celoj Srbiji. Tako da, evo, imali smo i slučaj sada u Londonu, koliko sam čuo, imali smo našeg čoveka, istočao je na teren i naravno iznenadio se da će narednih 5 godina da brsti neke ruske romanopisce, pošto će toliko vremena provesti u zatvoru. Tako da, kažem, mi se i dalje bavimo nekim elementarnim stvarima koje su drugde davno prevaziđene, a naravno što se samog investiranja tiče, ono iziskuje jednostavno jedan kvalitet koji će privući te ljude. Kao što na kraju krajeva vidimo kad nam dođu strani klubovi ovde, imamo izuzetno velike utakmice i Partizani i Zvezde, gde dođe 40-50 hiljada gledalaca zato što hoće da gledaju. I mislim da je upravo sa reprezentacijom ta stvar koja je razrađena, gde imate situaciju da taj kvalitet koji smo pokazivali u ovim kvalifikacijama je privuklo ljude, gde smo imali, ne znam, protiv, sad ne znam sa kime smo od ovih, ajde su Rumunije još i dobro se kotire, ali Litvanija, Austrija, recimo, jedna sasvim super posećenost na utakmici, gde opet vidimo sa druge strane da kvalitet nismo pokazali, imali smo protiv Poljske situaciju da dođe više Poljaka na jednu fudbalsku utakmicu nego što bude domaćih navijača. Tako da, kažem, to je jedna neophodnost koja onda naravno sama po sebi. Nisu čak ni u pitanju rezultati, koliko u pitanju kvalitet, jer imate, kažem opet, u Engleskoj tih klubova koji nemaju, niti će ikada imati neke titule, kupova i tako dalje, ali ljudi idu zato što tamo će dobiti taj kvalitet i možda će čak i više navijeti kad igraju Bolton i Blackburn nego kad im dođe Liverpool ili neko od tih velikih ekipa. Tako da, eto, to je prilike s moje strane.